Pod sloganom Stop nasilju u školama, predstavnici Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije u Pirotu organizovali su danas protest i potom konferenciju za novinare sa željom da pošalju jasnu poruku Ministarstvu prosvete, učenicima, njihovim roditeljima, srpskoj javnosti, da su sve učestali incidenti u našim školama u kojima su meta napada čak i fizički prosvetni radnici nedopustiva. Pod pritiskom javnosti i sindikata, formirane u saradnji sa Ministarstvom prosvete radna grupa koja treba da pronađe rešenje za ovaj problem. U pitanju je promena zakona u osnovnim i srednjim školama, tražimo i status službenih lica, imaju taj, ajde, mesec dana roka da počne to da se rešava, ako ne, sindikati će preduzeti mere da možda drugo polugođe ne počne. Tako da treba podhitno nešto da se reši, jer pravo da vam kažem, zadnju nedelju sam uznemiren, besan, kivan, ne znam šta da vam kažem, kako se osjećam da su prosvetari doživjeli da ih na svom radnom mestu ubiju. Znači, to je meni neshvatljivo, nepojmljivo. Kako Rančić ističe, hitno treba menjati zakone, smisliti neke sankcije za učenike, ali i njihove roditelje. Što se tiče prava deteta, su posle 2000. godine proširena. Imaju sva prava, ali obaveze su ostale isto na onom starom nivou iz bivše Jugoslavije. Ukor razrednog starešine, ukor direktora, to nisu nikakve, da kažem, sankcije. Znači, kad deca imaju prava, moraju da imaju obaveze, moraju da imaju neku sankciju, tip kažnjavanja, roditelji novčana kazna, ne znam, jedinica izvladanja, pa ta ocena utiče na prolazak u sledeći razred. Znači, nekakve sankcije mora da postoje, da bi dete bilo to što treba da bude. Jer dete ako je nevaspitano, ono ne može ni da se obrazuje. Znači, vaspitanje i obrazovanje idu zajedno. To je nerazdvojivo. Znači, negde nam ta karika fali. U Pirotu između 500 i 600 prosvetnih radnika, članovi su tri različita sindikata. Kao mnogo puta do sada, nisu jedinstveni. Članovi Unije danas nisu držali časove. Članovi Nezavisnosti nisu držali prvi čas. Pri čemu treba istaći da su predstavnici Nezavisnosti danas prisustvovali protestu i konferenciji za novinare. Na lokalu jedinstva ima, to mogu slobodno reći. Šta više, u školskoj upravi Niš, što se našeg sindikata tiče, i na sednici izvršnog odbora je dogovoreno bilo da podržimo protest u vidu jednodnevnog, celodnevnog štrajka, tako što ćemo obustaviti, naravno, nastavu tog dana, 1. decembra. Međutim, ostatak Republike i članstva nije za to. Razlozi su donekli opravdani, ljudi se plaše. Mnogi ljudi su primljeni na određeno vreme, mnogi ljudi se plaše da će im se odbiti dnevnica, što bi se najvjerojatnije i desilo. Svakome i ta dnevnica dosta toga znači. Međutim, u ovom trenutku možda više ni ta dnevnica nije toliko važna. Važno je da se jedno jedinstvo stvori, da se jedna energija pokaže kako bi se stvari stvarno u buduće promenile na bolje. Radna grupa ima mesec dana da odgovori na zahteve Unije prosvetnih radnika Srbije. Kakvi će biti zahtevi preostalih sindikata, vidjet ćemo narednih dana. Stop nasilju u školama je jasna poruka koju svi u Srbiji treba ozbiljno da shvate, inače se, kako je poručeno sa današnjeg skupa u Pirotu, našem društvu ne piše ništa dobro.